televizor mi crku, a počinje tekma. Žena mi je zvala, salon deo tehna. Televizor naručili, aj mašinu zaveš. Može na rate, ne treba keš. I nisam dugo morao da čekam. Stigo televizor, kakav nema bekam. Od tog dana svaki dinar štekam. Da opet pazarim u beo tehna. Ovih sam dana, sa budžetom tanji, ali u beo tehni imaju jeftini teganji. Da bi konkurentima pomrsili konce, na sneženje su stavili i šerpe i lonce. Idi tamo čoveče, žena mi je rekla, ne skreći se staze, već prava zbeo tehna. Naručio frižider i za kosu presu, sve mi je to stiglo na kućnu adresu.